Samo ljubko skačete. Kad si srećan i kad želiš drugim deliti sreću tu, kad si srećan muklim nogama u beton, kad si srećan i glasno. Išli smo u Afriku da sadimo... Nisam ja paprika. Sad sam ljuta paprika, ja. Ja sam još i ljuta paprika. Nekoliko dana, kakva jaja, še kokoške na glavu. I tada dlan od dlan, jao. Nisam više baš tako paing. Opa! Super! Kakvi sreće gore na podapšita. Kakvi srećan i srećan, koji veli sreću tu. Kakvi sreće gore na podapšita. Hop, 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 hopa. Kakvi srećan i svi glasove. Jedan su, 2 1 su, 3 1 su, 4 1 su. Ajde dođite. Vi ćete posle, mi dvojice, vas dvojica ćete sa mnom da glumite. Treba mi jedna lepojka devojka. A on neće da maršira, otvara vrata, odi kvaka. Pokaži na svoje srce. Srce si mi slomilo. Koga treba da sred? Koga? Doza Kaka doza baktroza. Nisiš? Jesi mi znam. Koju školu ideš? Da, u školu. A ne, brate, to ti njega pitaš. U koju školu ti ideš? Jovan Dučić. A u koji razred ti ideš? A u koji razred ti ideš? Drugo 3. Tako se ljudi vole. Kuci, ne, dođite ovamo da se poklonite, nemojte se širi. Ajmo jedan aplauz za ove super glumce, poklonite se. Može? Ajmo svi. Ajmo brisači. Ajmo malo ruke gore. Ajmo, je! Bežo, da si uzela metlu i da si očistila dvorac dok ja pitam ogledalce ko je najlepši na svetu. Si čuo? Posle toga ćeš da skuvaš ručak, posle toga ćeš da opereš sudove. Šta još mama radi? Posle toga ćeš da peglaš. Pere kola. I on nešto. Nemoj da je neko rekao da je ova Snežana najlepša, neće. Sam probaj. Ogledalce moje najlepši na svetu, ko je? Neću. Otvori vrata, pukla cev. Neću. Otvarali. Neću. Da si iznerejan. Opet sam promašio vrat. Pa se ja sam vrlo poznat, naši preko uskog mosta, jedan s jedne strane, drugi s druge strane. Skupili se na pljači, da gledaju tvoji jači, ili jedna strana, ili druga strana. To je tako, dobro. Ako ti ja dunem. Povodeću. To je moj tekst, to ja treba da kažem. Ako ti ja dunem. Obrat pažnju. Jel možem? Izleteo na ulicu Ivan, sam zadišan za